Za sebe uvek treba hraniti, pa makar bio u gubitku 100%, jer zna šta jedeš i čime je i kako to svinče hranjeno, smatra Janko Čmedeg iz Stare Pazove, koji se uzgojem svinja za svoje potrebe bavi godinama, otkako je u penziji i bude i nešto za prodaju. Trenutno ima 5 većih i 3 manja, koji su ono u tovu. E sad, od ovih 5 nešto će, nadam se, krajem ovog meseca ili početkom narednog, pasti za slobodu, tako reći, za opet popunu nekih proizvoda. Jedan od malo većih proizvođača u Staroj Pazovi je Mihal Brtk, koji drži i krmače za prašnjenje i trenutno ima 20 prasića. Imamo 2 krmače, od toga jednu smo kupili na sajmu Novosadskom 2016. godine. Landras Yorkshire veliki i danski Landras Yorkshire. Od nje sad ostavljamo podmladak, isto, ali veliki Yorkshire sam ostavio sad. Ipak svinjarstvo mu nije osnovni izvor prihoda i egzistencije. Ne živimo od toga, to više dođe kao hobi, a više iz poljoprivrede, pošto se bavim poljoprivredom, radimo ratarstvo većinom i onda mu dođe sve iz hobija, kao da kažem, svinjarstvo. I bez pada od 20 dinara cena tovnih svinja znatno je niža od realne. Da ne bi baš bili na nuli, znači 170 verovatno je neka najdonja cena. Do 180 do 200 dinara otprilike bi bila realna cena svinja, da se uklapamo u sve, i koncentrati, i premikse, i hranu. Od prodaje žive vage nema neke zarade, više se isplate prerađevine. Kobasice, džigernjače, švargle, onda, znači, čvaraka je uvek malo, to je deficitarna roba, slanina isto tako, znači, sad, kažem, moglo bi da se prodaje mnogo više, ali kapaciteti su takvi kakvi jesu. Oglasnih natpisa na kojima piše prodajem svinje u Pazovi danas gotovo nema. I oni što hrane po koji komad više, radi to za svoje stalne mušterije, koji od njih kupuju već nekoliko godina.